E pa hajde, draga djeco, da vidimo ko je danas naučio gradivo. Hajde. Ne, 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 nećete mi se izvući, ne. Jesam li ja lijepo prošli čas rekao da ću danas ispitivati? Čutite? Znači, jesam. Hajde, hajde da vidimo ko je prvi. Znao sam. Vesna. Uvijek. Ovaj put ćemo da čujemo one koji nemaju ocjenu. Da vidimo ko se javlja. Ajde, ko je dobrovoljac? Ne mogu da vjerujem. Ne, ne, nije moguće. Pa mora da postoji barem neko ko je naučio. Djeco, nemojte da me ljutite. Dao sam vam sasvim dovoljno vremena. Mogli ste da naučite barem nešto. Da ste samo pročitali, već ne bi tako pilili u mene. I na kraju krajeva samo 7 lekcija smo radili. Samo 7 malih lekcija. Pa dobro, djeco, ja vas ne razumijem. Zar vam nije bolje da odgovarate sada kada ima manje gradiva nego poslije kada se gradivo nagomila? Ajde, vi koji niste odgovarali, da vidimo. Ko se javlja? Brzo! Jaj! Bravo, Trbojeviću. Bravo. Tako! Hvala Bogu, evo nama junaka. Kako si se samo odlučno i samouvjereno javio. Kako samo brzo podiže ruku. Šta si čekao do sad, čovječ? Ali ja nisam mislio. Pa dobro, šta je sad? Šta je sad? Znam da nemaš ocjenu. Ne trebaš biti neodlučan. Ajde, izađi pred tamo. Ajde. Da vidimo. Pošto si se prvi javio, postavit ćemo ti jednostavno pitanje. Jednostavno da jednostavnije ne može biti. Kaži ti nama šta je to životna sredina. Ajde. To moraš znati. Kad si se već javio, sigurno znaš. Jel' tako? Životna sredina je prostor. Životna sredina je prostor? Jeste. Životna sredina je prostor. Kakav sam? Opstanak. U kojem je moguć opstanak? Bravo, Trgoviću. Bravo. Životna sredina je prostor u kojem je moguć opstanak. Čega? Još nam odgovori to i odgovorio si na pitanje. Vidiš da nije teško. Odgovarajući organizam. Odgovarajući organizam. Hajde, momče. Šta si zapeo? Još 2 riječi. Samo 2 riječi. Hajde. Odgovarajućih organizama. Odgovarajućih organizama. Odgovarajućih organizama. Ti, Trbojeviću, nisi normalan. Šta ti zamišljaš da si u šumi? Šta se dereš? Gdje si poludio, čovječe? Izvinite, nastavniče, neću više. Ja to samo kad se sjetim odgovora. Neću više, sigurno. Da se sjeti odgovor. Ej, nemam ja više živaca, Trbojeviću. Zamisli, kada bi se svi počeli drnjati, kada im to padne na... Vidi kako je Vesna proćela nos. Mora da jako voli svoga junačića. Odgovaraš kao da te živog deru, da to nije malo previše. Pazi da to više ne ponoviš. Neću, nastavniče, više 1000% neću. Možete biti sigurni. Dobro. Daću ti još jednu priliku. Kad si već tako jasno i glasno rekao šta je to životna sredina, kaži nam šta je to biotop. Posebni prostori u životnoj sredini. Posebni prostori u životnoj sredini? Koje odlikuju? Dobro je, Trgović. Samo nam još kaži šta odlikuje te prostore. Šta odlikuje, Trbojeviću? Odapni. Inače će mene odlikovati za strpljenje s tobom. Pa odlikuju... Slušaj, ako ne čujem odgovor ovog momenta, ideš na mjesto i upisujem ti jedinicu. Hajde,
Hajde da čujemo tu čarobnu riječ. Relativno ista kombinacija životnih uslova. Relativno ista kombinacija životnih uslova. Relativno ista kombinacija životnih uslova. Relativno ista... Ti nisi normalan, Trbojeviću! E sad ćeš vidjeti svoga Boga. Pa ja nisam dužan da to trpim. Koji si broj? 15. E tako, što si tražio, to ćeš i dobiti. Niko ti nije kriv. Nastavče, nije on kriv. A kako to misliš, Vesna, nije on kriv? Dere se kao jarac, a nije kriv. Objasni. Radenko ga je gađao. Šta je radio? To nije istina, nastavniče. Pitajte Aleksu. Šta ti imaš da kažeš, Trbojeviću? Pa... nije on kriv. Eto, rekao sam vam. Djeco, da vi to ne zbijate šalu sam, hm? Vesna, ti si uvijek bila pametna i ozbiljna djevojčica. Istina je, nastavnič. Radenko ga je gađao. Samo Aleksa ne smije ništa da prizna, jer zna da će kasnije dobiti batine. Svi muškarci u razredu se boje Radenka. I ne možete da zamislite šta on sve trpe za... dobar dan, sjedite. Dobar dan, kolega. Dobar dan. Kako je? Pa, ako ovako nastavi, uskoro nećete imati koga pitati. Jeli, koje tebi, majkiću, dozvolili da sjedneš? Šta se to dešava? Razredniče, Radenko neprestano gađa Aleksu. Ovaj zbog toga vrišti. Eto, i sad će još dobiti jedinicu. Nisam ga gađao, pitajte ga. Djeco, kakvi su to gluposti, o čem vi to pričate? Sram vas bilo. Kolega, nemojte vi na to obraćati pažnju, to ću ja da riješim. U petak je razredni čas, pa ćemo da razjasnimo ko je kriv, jel jasno? Sram vas bilo. Svjetole! Eto ti, moj Nenade, u kakav razred dolaziš. Ovo je Nenad, novi učenik. Njegovi roditelji su se doselili u naš grad. I pored ovih gluposti, nadam se da ćete ga prihvatiti kako treba. Ko tu sjedi? Ja, razredniče. Sam? Da, sam. Od danas se dijeliš gluposti Nenadom, jasno? Jasno. E, da. Nastava fizičkog vaspitanja od iduće sedmice izvodit će se isključivo u sali. Znam. Ali ispostavilo se da je privatno lice vlasnik te zemlje na kojoj je igralište, a on traži 20.000 maraka. A mi smo skupili samo 10. I ako ne skupimo novac do iduće sedmice, prodat će to zemljište. Doviđenje. Rođeni vakija plan. Ovo će čovjek donijeti rogu. Mi ćemo njom dat pare. I on da. Svak svojim putem. Da. Kako veliš? Dobro, krčune. Ne bude i opet potvo. Ali budeš li me namagačio i ovaj put? Napravit ću ćevap od tebe. Jel jasno? Jeste rođeni, že neće biti jasno. Slušaj, ovo ti je siguran posao, pravi gospodski. Pare ti neće propast 100%. Kad prodamo robu, zaradit ćemo 10 puta toliko i što je najbitnije, ulazimo u posao. A ti znaš šta to znači? Šta znači? Pa to znači da nećeš više morati da prodeš jariće, ovce i prasiće. Ajde, daj pare da ih sakrije. Šta da sakriješ? Pa tako to ide u ovom poslu. Moraš biti siguran. Od čega ja siguran? Pa te kad vidim da je čovjek donio robu
I da je došao sam. Onda ćemo i mi njom dat pare. Dotad, ne valja i držat uzas. Ajde. Misliš? Pa džem ja tebe, rođeni. Ja to samo onako više radi opreza. Ej, imam osjećaj. More biti, krcone, more biti. Samo jedino ja ulažem pare u ovaj posao. I dobro pa znaš da će to izaći. Inače... No, džem ja tebe, ej. Ja sam svoje rekao. Jesam li ti rekao da se ne miješaš u moje probleme? Pa morala sam da kažem, dobio bi jedinicu. Ma bolje jedinice kod paramecijume nego da gledam kako ću živu glavu da izvučem. Ma neće on smjeti ništa od razrednika. Ja neću reći razredniku da me on gađao. Pa ću onda ja ispasti lažljivica. Ko te tjerao da se miješaš? Zar ne shvataš da će mi Radenko slomiti sve kosti ako ga prijavim? I stvarno ćeš da kažeš da sam ja sve izmislila? Ej, ne bih htio da se miješam u vaše probleme, ali mislim da bi trebao da se braniš. Pa ti ne znaš o čemu pričaš. Radenko je najjači u školi, sredio je Mladena iz osmog... Nije bitno, ali ako se budeš branio... O ne, evo ga. Joj, mene budale umalo da zaboravim. Svašta. Šta sa tim parama? Ništa se ne sekiraj, bajo moj. To nam je za odijelo. Kako je sad odijelo? Pa nećemo prečeka, Vaki. Mi smo ti sad u poslu s velikom ribom. Nemoj, brate, da nas gleda kaj grovatnjak. Moramo držati neki nivo. A šta to men fali? Ništa teb ne fali, rođeni moj, ništa teb ne fali. Nego samo sam htio reći, kad radiš s mafijom, moraš izgledat kaj i oni, inače začaste nema. Ozbiljno. Pa gdje bi ja tebe slago, rođeni moj? A i nek ti bude. E tako, baje moj. Idemo sad lijepo na odijelo, pa na rakicu. Jer čovjek dolazi tek za 2 sata. Na rakicu? Dosta i volke pare vođe. Ma ko će i naći u ovoj rupi, ajmo. Znači, ti i ja u petak moramo da objasnimo razredniku što se dernjaš kojarac. Ti ćeš lijepo da smisliš šta ćeš da mu kažeš, mene nećeš spominjati, jel tako? Tako je. Ja ću da kažem šta je bila. Pa ko će ti vjerovati kad ovaj mulac ne smije da prizna? E, Vesna trče branjeći ga, a on tikva ništa. Ma Vesna nema šanse kod mulca, njemu je samo Sonja na pameti. Ej, kako je ono rekao? Da bi volio na kraj svijeta da te vodi. Ma budala, napisao mi neke stihove. Nije normalan. E, sad ćeš za kaznu da pojedeš taj smoki. Jedi to, šmokljo! Pusti ga! O, vidi ti njega! A ja taman mislio kad završim sa kretenčićem da i tebe malo naučim pamet. Čisto da znaš ko je glavni. Duga! Duga! Šta ti misliš? S kim imaš posla, a? Pusti me! Pusti ga, idiote! Imaš sreće što je škola u blizini, inače bi te još naprašio. Jasno, rođeni, stojit kaj saliveno, jel da je mala da je kaj nacrta? E, hajde, djeco, danas kao što smo se dogovorili, idemo malo u prirodu da crtamo. Čekajte malo, djeco, a ko je redar? Ja nastavnica. Ti ostani u učionici da čuvaš stvar, ostali za mnom. Gledaš rog tipa tamo, a?
To ti je manija koji jede slabiće kao što si ti. Pazi se dobro da te negdje ne nađe. O, otkud vas dvojica? Pa nemamo pribor, glupa ne. Dobro, onda ja idem dolo da crtam. Pa ne ideš ti nigdje. Želim da mi pokažeš šta tvoj prijatelj ima u torbi. Ajde! Brže! E, vidi! Kakav je to film? Duboko u šumi. Odlično. Taman ga nisam pogledao. Jesi li ti? Ma to je nešto za djecu. Ne gledam ja te gluposti. E, kad ga pogledaš, onda pričaj kakav je. Dobro. Ali to je nenadom film, on će... Dobiti batina koji ti ako mu riječi pisneš ovome. Jasno? Jasno. Ej, vidi. Ima je članska karta. Odlično. Taman ne moram da se učlanjujem. Kupi to, glupane. Čekaj da sredim tupano bicikl. Opet. E, ovaj put nećemo samo ispiriti gume. Za kaznu. Pušenje. Oho, evo je stigla rakija. Šta je rođo, rođeni brate, šta si tako snuždrio? Ima još sat vremena, ej. Samo se opusti i uživa, ej. Vidi, vidi ovo perje što nam dobro stoji, a? Vidi ovo, vidi. Ti Boga da sve ispane je dobro. Rođo, već je dobro. Vidje nas, kaj je uslika? Ja za sad samo vidim da se moje pare troše. Ej, pa u poslu moraš ulaziti, moraš. Ajde živim, ajde. Ajde živim. A joj, uzet će nam neko torbe i žbunja. Velike štete. Čekaj, pa rekao si da idemo do tebe gledati film. A, mozga. Ako sada odemo kući, moji će odmah znati da sam pobjegao sa časa. Dobro, ali što baš da dođemo ovdje? Čuo sam... Znam, znam. Čuo si kako ovdje ima narkomana i klošara. Pa nije valjda da se bojiš. Ko? Ja? Nikad. Onda ne pričaj gluposti, ulazi. Stvarno ne znam što smo dolazili. Ovdje nema ničeg i... Ej, baš me nerviraš. Hajde malo da se zezamo, šta fali čovječe? Hajde, jedno bacanje ja tebi, jedno ti meni. Što stade ovdje krcu, ne ima još kilometar do hale. Pa ne, valjda da nas mrki vidi na ovim krševima. E, rođeni, rođeni, pa ne, će on sa fukarom da radi. Ajmo. Aj kad je tako. Ha, jesi smotan. Izvodi je sad. Jel baš moram da guram ruku u tu ruku? Koja si ti, kukavica? Ej, ovdje ima još nešto. A, vidi ovo! Pa gdje sakri drogu da prode? Pa gore, kod tebe u selo. Gore je najsigurnije. Kod mene? A što baš kod mene? Da se izvučeš ak pođe naopako, a? Nije rođeni, kod tebe najsigurnija. Mene je kuća puna dječurlije. Hajde ti, da mi vidimo, jes pare još u rupi.
Ma ja sam da surup gdje bile, šta se bojiš? E, pa za par dana imat ćemo 10 puta toliko. A joj, ne mogu dočekat. Evo ga, tačno na vrijeme. Šta ti je poslovan čovjek? Mogu minut stiže. Kako je gospod Mrki? Jeste li donijeli pare? Jesmo, gospod Mrki, sve po dogovoru. Dajte mi novac. Pa vidite, gospod Mrki, mi bi prvo da vidimo robu. Nije da ne vjerujemo, nego eto. Dobro. Ma joj, šta je robe, nema čega nema. E, vala baš poslovan čovjek, Mrki. Sve si ispoštovo, nema šta. Ovdje smo sigurniji. Majko mila, šta me snađe? Tiše, budalo, čuće nas. Tu su vam 2 kile marihuane i ovaj heroin. Kada završite sa tim, prelazite na kokain. Šta je ovo, krcune? Čavo tubljo da bogda. Neka travujna. Mogu je na host, bilođe. Molim. Šta si rekao? Ništa, ništa, gospod Mrki. Rođo se slabo razumije u te stvari, znate. Rođo, roba je prava. Aj, dobro, krcune, nek bude po tvom. Samo, ja nikad travuljnu nisam plaćao više od 20 maraka po dulumu. Dobro, Rođo, dobro. Gospod Mrki, izvolite da mi vas isplatimo. Ajde. Evo, tu su parice i nema ništa. Što to veliš, krčune? Nema ništa, rođeni. Ajme, meni nema para. E, plaćaš mi za ovo, krčune? Aj, spanite, budale! Je li vi to hoćete da kažete, da nemate pare? Ma ima, gospod Mrki, samo što nisi tu. Evo, evo ovdje zbile. A da će te bile? Nalaz pare kako goj znaš. A joj, rođeni, što me ovako odvali? Pa naće mi te pare. Nek šta, nek ćeš naći pari pe jedan. 3 mjeseca sam prodavao prašće za te pare, a ti mi ovako izgubi. Dosta, kreteni! Ti je žvaljavi. Šta je to na podu? Ima li? Izgleda da smo im pobjegli. Vidi ovo, druže. Pa tu ima da se troši i troši. Ti si lud. Glave ćemo izgubiti zbog toga. Ako bilo ko bude gubio glavu, to nećemo biti mi, 100%. Šta pričaš? Tražit će nas. Možda su nas i vidjeli. Ma ako nekog budu tražili, bit će to najkretnije što je danas došao u školu. Nenad, što bi njega tražili? Izgleda da mi je njegova članska karta ispala tamo u hali. A joj, čovječ, pobit će ga banda. Baš me briga, svakako je mentol. Mislim da bi trebalo da ga upozorimo. Mogao bi stvarno stradati. Vidiš ove pare? Hoću da ih trošim, a ne nekom da objašnjavam odakle mi. Ako nešto kažeš, to je budali. Svi će znati za pare i da sam ukrao člansku kartu. Ima da čutiš ili te nema, jasno? Jasno. Evo, gospod Mrki, tica kradljivica se zove neki Nenad. Evo, ima i ulica i adresa. Ma naće mi te pare, gospod Mrki. Daj to vam. Plaćeš mi, krcune. Pa šta sam ti ja kriv? Slušajte, idioti! Ovako me niko nije izradio u životu. Ma naće mi te pare, gospod Mrki. Sačepi već jednom ili ću vas izmušti kod tjedinjke! Čut nesreću! Donesem vam robu. Napravim spisak kome da je prodate. Sve vam lijepo upakujem. I vi sad meni kažete da para nema. A pazite, gospod Mrki, vidite mi. Nijedne ni se! Čuvat Bog, tu bi on luda. Možda nas ovaj pobije. Dobro, dobro. Slušajte, majmuni. Ja robu ne vraćam. Imate ovu člansku kartu. I vremena do četvrtka u ovo doba. Usput.
Hoće mi te pare? Tišina! Usput. Prijatelj mi je direktor jednog gradilišta. Ako do tada ne nađete pare, kunem vam se, živeću vas zabetonirat. Aj, oj, majko moj. Žive. Aj, oj. Šta je, iz dvoga? Ma, Radenko, mi obavezno odvrne ventile, pa moramo u pump tegliti svaki dan. Što se ne braniš, čovječe? Ma kako da se branim kad je jači? To se nikad ne zna. A ti, počeo ko Vesna. Hvala, ali samo ćete mi napraviti još veći problem. Ej, kad smo već kod Vesni, mislim da joj se sviđaš. E pa nemoj ti da me zezaš. Ne, ozbiljan sam. Ona je baš lijepa cura i garantujem ti da joj se sviđaš. I da sve što je rekla... Ne interesuje me Vesna, pustite me svi na miru. Baš si čudan. Da li je stvarno moguće da si zaljubljen u onu glupaču Sonju i da si joj pisao pjesme? Jeste, istine. Hoćeš li me sad pustiti na miru? Dobro, druže, nemoj da se ljutiš. Ja sam htio onako prijateljski da popričamo. U stvari, hoću da te pitam da ne znaš gdje mi je film koji sam danas imao u torbi. Nema ni njega, ni članske karte. Otkud bi ja to mogao znati? Pa mislim da ga možda nisam našao. Treba danas da ga vratim u videoklub. Hej, voliš li ti filmove? Ne volim. Dobro, odoh ja. Vidim da baš nisi raspoložen za razgovor. Ali ako promijeniš mišljenje, imaš moj broj, pa zvrci. Mislim da ti onaj idiot probušio gumu. Čaba se umaraš. Dečak! Izvin da ti priupitam nešto. Samo izvolite. No, već pola sata tražimo nekog Nenada Samardića. Nikoga ne znam. Pa rekao, možda bi ti znao, a? Ja sam taj. Ti si taj. A da nisi nešto izgubio, dečak, a? Moja članska karta, gdje ste je našli? A nisi znao da si izgubio, a? Nisi znao. Drže ga, rođa! Aaaa! U pomoć! Pusti me! Stegni, mrcina! Stegni, dobro rođa da se ne gode! To! On će nama vjedan! Pusti me! I vidi! U pomoć! U pomoć! Stegni samo da dobro da se ne otme! Pusti me! Eto, rođa! U pomoć! Pusti me, idiote! Daj, skrzune, šta čekaš, daj! U pomoć! Ej, ne mogu vjerovati kako poruka. Aj pokaži Sana Leonu kad te on upoređuje sa najsjajnijom zvijezdom. Čekaj, je li to onaj tikvan Aleksa iz tvog razreda? Ma da. Nisam je valjda izbrisala. Morate da čujete kako se udvara jedan moron. Aj priznaj da ti je bar malo drago, a? Pa jeste. Drago mi je, imam čemu da se smijem. Mali krilac samo zato služi. Jao, nikakav je. Radenko i Damir mu se na glavu penju, a on ništa. Daj da čujemo tu poruku. Pa nema je, i ovaj telefon mi je prolupao. Probaj ovaj. Wow, što je dobar. Baš je sladak. Ima li kameru? Ajde, šta se faliraš, ja ću jednog dana imati takav. Pa taj je tvoj. Moj? Pa kad ti dosad i kupit ću ti novi. Odakle ti lova, čovječe? Šta te briga, glupačo, ili ja tebe pitam odakle ti nešto? Daj, Radenko, samo pitam. Ej, Sonja, ajde idemo na picu, pa te kasnije vodim da kupiš neke krpice. Samo gubiš vrijeme s ovim glupačama. Krpice? Misliš garderob? Aha, čao, Tuke. Koji gad. Ih, ni ona nije ništa bolja. Pričaj, gdje su moje pare? Kakve pare? Ne znam o čemu pričate. I ti bez obrazlog. Sad ću ja te pokazat o čemu ja pričam. Nemoj, rođo, staj, nemoj, reći da mali svi bez batina, jel tako mali doćeš? Ali nemam pojma o čemu govorite, majke mi. Ma saš ti vidjeti o čemu ja pričam? Nemoj, rođeni, ček, pusti ga malo meni da probamo, molim te, ajde. A joj, krcu, ne ošta nas uvali. Ajde ti probaj, ej! A ne mogneš, nek bere je kožna šiljak. A i ti zajedno sa njim. Ja svoje pare
nazad oću. Jasno, rođeni moj, jasno, rođeni moj, pa daće na mali pare, ja ti garantujem. Aman, ljudi, šta vam je? Opet vam kažem, nemam pojma o čemu govori. Pa joj, ubiš! Stani, rođe, slušaj me. Idi malo na zrak. Ja ću saznati sve, garantujem ti. Pazi šta sad rekao. Daću ti rok do sutra ujutru. Ako ustanem, a nema moje para, ti i Balavac ste žestoko nadrljali. Žestoko! Slušaj, drago dijete, hajde reci gdje svakš pare, vadi nas iz ove bijede ako Boga znaš. Kunevam se da ne znam o čemu pričate. Šta je to? Šta je to? Daj tele telefon, daj. A, šta je ovo? Ko je ovo? Od kuće me zove. Nema toga! Slušaj, dijete. Reci gdje si sakrio pare i možda ideš kući, kaj da ništa nije ni bilo. Čuo si, rođu, ako ne kažeš, odraće nam žive. Vi niste normalni, ne mogu da vam kažem nešto što ne znam. I ja znam da budem nezgodan. Govori gdje su pare, pričaj! Ne znam i ne znam o čemu govorite. Sjedite. Djeco, vaš novi drug Nenad juče nije došao kući iz škole. Ovo je njegova majka i ona je jako zabrinuta i uplašena. Ja vas molim, ako bilo šta znate o Nenadu, da odmah kažete. Ovo je policajac Babić i on ima nešto da vam kaže. Djeco, već duže vrijeme pratimo jednog vrlo opasnog kriminalca. Njegov nadimak je Mrki. On je skorom izašao iz zatvora. Sumnjamo da se vratio svom starom zanatu. A njegova uža specijalnost je preprodaja droge i trgovina djecom. Javljeno nam je da je zadnji put viđen u ovom dijelu grada. Ne, djeco, nemoj da se plašite, ali bilo bi jako poželjno da poslije škole ne zadržavate se u školskom dvorištu, već idete pravo kući. A ako slučajno vidite ovog čovjeka, djeco, pažnja, pokazujem sliku. To je, djeco Mrki, to je taj zlotvor. Javite mi na broj koji ću da napišem na tabli. Uzmite olovke i zapišite broj. 0-6-5-4-5-0-4-6-0. Jeste zapisali, djeco? To je broj inspektora koji vodi ovu operaciju. Djeco. On je ovdje čovjek. Zlotvor. Mrki ovaj. Mi mislimo da je on kriv za nestanak vašeg druga Nenada. Čuli ste policajca i zapišite inspektora broj obavezno. Ko je redar? Ja razlučim. Da li je još neko odsutan pored Nenada? Ovdje nisu Radenko i Sonja. Da li treba da pozovemo njihove roditelje? Nema potrebe, razredniče. Njih dvoje izgleda nešto slavi. Vidjela sam ih jutros u kafiću. Slavi? Za vrijeme nastave u kafiću? O tome ćemo sutra razgovarati. Gospođo, stvarno mi je žao. Ako bilo šta saznamo, mi ćemo javiti. Ama, rođeni mali mi juče rekao da mu je nestala članska karta u školi. Kaže da nikad nije bio u napuštenoj hali. Vidi, šta bi sad, da ga pustim, a? Pa ne znam, rođeni moj, ali znam samo da nije on ništa ne zna. Ćemo mi kako on niš ne zna. A prvoš mi ti platiti. Ne boje, rođeni. Vrać na maj, pare sigurno. Ma prekini da lažeš, krcune. Zadavću te kopijale. Hoći svoje pare. Pobije se.
Gdje ste, Oj, si ptica! E sad si gotov, mali! Dolje, brzo! Ne pada mi na pamet. Ajoj, mali, kako ću te ispravašt, samo da znaš. Da, da, samo kad me uhvatiš. A, prebiću te! Ajme, rođo, šta ti, Ma ne pitaj šta li je, nek skidaj ga ozgodom pokažem ko je Radomir Rađeno zvani rođo. Joj, meni. Aj, mali, siđi da ne pravimo belaja, Ludacima u ruke ne idem. Ma pendej se krsu nekad velim. Joj, rođeni, ne znam hoću li moći. Ma pendej se ti za sve kri. Hoću, hoću, rođeni, hoću. Samo, ne znam, nisam ti ja za ovoga. Joj, jes, boli. Ma ne znaš što nijes nesreću jedna. Pendej se gore brže. A joj, rođeni, imaš kakeba samak da spoprim kaj čovjek. Imam, sam skida ovog džavola ozgo. I nemoj puno da čekam. Hoću. Ajoj, mali. Gotov si. Bože, šta je s njim moglo biti? Kad si ga ti zadnji put vidio? Poslije zvona. Nije mi rekao gdje ide. Ja se sjećam da te tražio u vezi sa nekom članskom kartom. Rekao je da možda ti znaš gdje je. Ja nemam ništa s tim. Samo da mu se nešto loše ne desi. Koliko puta treba da vam kažem da nisam ukrao nikakav novac? A, neš mene farbat ko krcuna. 15.000 maraka s ti men uzu, Ne praštam ja to. Evo je, rođeni, sad ću ga skinuti. A, neš ti krcune, sam ću malog dripca uvati. Zapamt će on ko je Radomir Rađenović zvani Rođo! Šta bi, rođeni? Jes, puče, rode moj! Rasule, ti za sve kriv! Obojica ste gotovi! Idem po motorku. Ma neš, valjda? Ma hoć krcu ne obarću i njega, i drugo, i tebe saš, budneš li mi pametovo! Men! Ajme, mali, silazi! Znam ga kad upre u svoje! Kad siđem, tek onda sam gotov! Ama nisi, ako priznaš gdje su pare! Ama ne znam, 100 puta sam vam rekao. E, mali, ja ti više pomoći ne mogu. Ha, tu si! Sad ćemo se ogledati, mali. Ajoj, djede, kako možeš po ovoj vrućini tu slaninu jesti? Vala i ti bi da znaš šta valja. A to tako masno. Čude, čude. Neko sječe. A koliko znam, ništa nisam doznačio. Ajde, mali, priznaj. Pa ode ovo predaleko, Dobro, priznajem. Priznaješ? To! Spašeni smo, rođeni! Šta je tebi, tikvane, bugam spoludio? Mali će priznat gdje sakrio pare. Ajde, mali, siđi da ti izljubim kaj čovjek, hajde! Samo ako ostavi tu motorku i obeća da me neće tući. Ma neć, mali, što bi te tuku, a kažeš gdje su moje pare? Nije ni men milo što ovako ispade, ali pare ne dam. Rođat više voli pare, nego mate rođenu, aj siđi, molim. Aj si. Pričaj, Jesu.
kod jednog mog druga iz razreda. Mi smo zajedno bili u hali i on je sakrio pare. Ma kakvog druga, pričaj, ćeš moje pare, govori! Čekaj, rođeni, nemoj sikirati. Mali će pozvat drugara i reći mu da donese pare. A doveš i policiju, konjino je! Neće, rođeni, ako iko me kaže, rećemo da malog više nema. Ej, a odakle ti tolike pare? Ma, našao sam u nekoj rupi. Ha, koja si ti budala? Ne, stvarno te pitam. Pa stvarno ti kažem, zavukao sam ruku u rupu i hop, eto nam zezanje. Radinko, hoći da popričam. O, vidi ko je došao. Znači, ipak si se osudio pobjeći sa časa, a? Ajde, ajde, sjedi i reći šta ćeš. Hoću da razgovaram. A jesi dosadar. Izvin, Sonja, sam da se riješim ovog gnjavatora, odmah stižem. Šta hoćeš dosada? Nenad je nestao. I zbog toga me zoveš? Pa stvarno ću te premlatiti. Ništa, uvijek nedostupan. Užas, ne možemo ništa da uradimo, kad bi samo znali šta da... Nenad! Javi se brzo! Nenade! Druže, sve sam priznao. Donesi jednih 15.000 maraka u zadnju kuću na putu za Gogovačku šumu. O čemu pričaš? Kakvih 15.000? Šta si priznao? Našli su člansku kartu, druže, znaju da smo mi. Člansku kartu? Molim te, donesi tih 15.000. Slušaj, mali, na kraju puta u Glogovačkoj šumi. Do 3 sata hoći svoje pare. Inače, druga ti nema. Nemoj da spadne na pamet da kome kažeš da je vođe. Samo pod uslovom da dođeš sam. Drug će preživst. E toliko. Pa ti sad dobro pazi. Je li to on? Šta kaže? Kakva članska karta? Ne mogu ti ništa reći. Kako misliš ne možeš? Pa zbog čega? Ja sam ti drugarica. Aleksa. Izvoli, Majda. Damir Ivković ti je rekao da hitno dođeš iza škole. Ima nešto važno da ti kaže i rekao je da obavezno dođeš sam. Damir? Da, Damir je obavezno sam da dođeš. Šta se ovdje dešava? Zašto bi te Damir tražio? Gdje je Nenad? Reci nešto. Vesna, idi na čas i nemoj nikome da kažeš da je Nenad zvao. Kažeš li bilo kome, on je gotov. Izvini što je ovako, ali molim te, poslušaj me ako hoćeš da pomognemo Nenadu. Nikome ni riječi. Aleksa, moram da razgovaram s tobom. Zbog čega bi ti razgovarao sa mnom? Odakle ti ta šljiva na oku? Radenko me udario. Možeš li samo minut? Mogu. Svakako sam htio da potražim i tebe i Radenka. Moram da ti saopštim nešto jako bitno. Da mi saopštiš, a da nije nešto u vezi sa Nenadom i članskom kartom. Gadovi jedni! Otkud znaš? Bolje mi ispričaj što si htio, inače ću ovog časa da zovem policiju! Sve ću ti reći, ne mogu to da trpim u sebi. Ali molim te, nemoj da Radenko sazna da sam ti ja rekao. Obećaj da mu nećeš reći. Neću, ali pričaj već jednom. A joj, mali, ne bi ti bio u koži ako ona je tvoja drugara donese pare na vrijeme. Što je se stužio, krcune? Pa ti si započeo ovaj posao. Znam, to mi je krivo. Nisam znao da će sve dovule doći. Žao mi ovog djeta. Nije ništa jeo, 2 dana. Ništa brigi, nisam ni ja poživim. Koga će roda dira moje pare? Znači, tako je to bilo. Mogao sam i pretpostaviti. Nenada su sigurno uhvatili oni banditi. Naravno da su ga uhvatili. Kunem ti se da sam htio da vratim one pare. I pogledaj šta sam zaradio zbog toga. Aleksa, moramo pomoći Nenadu. Neću da budem kriv. Možemo mu pomoći, ali prvo mi moraš reći gdje ste vas dvojice sakrili pare. Banditi ga neće pustiti bez novca. Ajoj, Radenko će misliti da sam mu ja ukrao pare. Slomit će me ko mačku. E to više nije bitno i da nas ubi od batina, moramo pomoći Nenadu. Kako to da baš ti tako govoriš? Dojuče si mu dopuštao da se na glavu popne. Jesam, ali sad je stvarno dosta. Ovdje se ne radi o meni, nego o životu prijatelja. Jedino što me sad interesuje jeste kako da mu pomognem. Upravo si. Hajdemo. A kako ćeš naći Nenada i onu dvojicu da im vratiš pare? To je moj problem. 15.000 maraka? Ne mogu da verujem. Ti me lažeš. Hoću da vidim te pare. Hajde, pokaži mi, molim te. Ma pare ko pare, šta tu ima da se gleda?
ti definitivno lažeš. Kakvi 15.000? Hoćeš da me zadiviš sa par kolačića i sokom? Nemaš ti tolike pare. Ko nema? Ja! Konobar, naplati ovo. Evo, ne znam koliko je tačno potrošio. Možemo li brojati na drugom mjestu? Mogao bi Radenko naići. 3600, 3700, 3800... Pa gdje mi to vodiš? Ovdje ima zmija! Ja lažem! E pa sad ćeš da vidiš ko je truli bogataš. Jao! Ganula sam nogu! Pa to ti je zato što nosiš štikle. Ko ti daje za pravo da komentariše šta ja nosim? Vidi, to su vidi šta sam uradila zbog tebe, kretenu! Pukle su mi nove čarape! Ajde, nemoj da se ljutiš. Ma kupit ću ti ja nove čarape i štikle i sve što hoćeš. Stvarno? Hajdemo onda. Jedva čekam da vidim te pare. Mali, ona je tvoj drugar, ima još jedan sat. Ako ne dođe, ti vi štaš? Krzune, imaš ti broj od mrkog? Imam rođenje, što ćete? Ma hoću da ga zovem da završimo posao čim pare budu donešene. Nervira me ovo čekanje, niđe zarade, brate. Nemo rođenje da ga zovemo dok je još mali ovdje. Ej, zbog to bi ja volio da vam dođe. Ako slučajno ne bude para, da vidi ko je krivac. Mali će njemu sigurno priznat gdje su moje pare. Rođu. Ja sam čuo da je Mrki bio u zatvoru zbog trgovine djecom. Nemoj da ga zovem dok je mali tu, molim. Mršta ma! Predlagao si mi da uložim kapital u posao s drogom, a sad si nešto fin. Pa nisam ni ja čio da ovako ispane. Ajmo se povući iz posla, molim te. Žikter, nema povlačenja. Vidio si da je čovjek donio i robu i spisak gdje da je rasprodamo. Ne zarađuje se ovako svaki dan. Pare me interesuju, krču, ne samo pare! Joj, gdje te uvuče u posao? Dajem telefon, mrno, da zovem čovjeka. Evo rođeni, nemoj samo tu ući, evo ti. Ubiću ga! Ubiću ga! Koga ćeš ubiti? Jesi poludeo? Daj da vidim pare! Damir, ukrao ih je da mi se osveti jer sam ga udario. Ma ti lažeš, nisi ni imao te pare. Ništa od mojih čarapica. Aaaa, naći ću te, naći ću te! Jesi li siguran da nećeš da idem sa tobom? Volio bih, ali ako nas vide zajedno, Nenad je gotov. Samo da stigneš na vrijeme. Stići ću, nikom ništa ne spominje. Bez brige! Što upali motor? Da dotfigarim tu nosnu poganu! 3 sata, niđe moje para! Sad ćete mi platu, bojica! Dobar dan! Koji ste? Nadam se da nisam pogriješio. Nenad mi je rekao da ovdje treba da donesem one pare. A, to? Ma nis pogriješio. Krcone, pojede malog ovamo, evo para. Daj te pare vamo. Hvala ti Bože. Mali, nestan što prije odavle, jer kad Mrki dođe, more biti svega. Hajde! Hvala ti, Aleksa. Samo neka si ti dobri. Djeco, ajte vi odavle da ne Mrki je došao, ajte. Ma kaki, ajte, vođe, fali 600 maraka. Jedni. Djeco, rođu ubi za pare. Ajte, daj ti 600 maraka, pa da se razilazimo ko ljudi. Radenko ih je potrošio. Ma koga vi vočite za nos? Bezobraznici, jedni.
Ma vataj ga, Krčule, da ih u blizu propustim hrošake! Pusti me, idiote! Ej, nema više milosti. Rođevać svoje parima da mu se vrati, inače... Inače će bez njih u zatvor! I to s mjesta, obojica. Ajmo, diži ruke gore, diži. Nismo mi, samo smo čeli. Svi na bagno! Inspektore, da im stavljam lisice. Stavljaj, Babiću, vidiš da zatvor plače za njim. Ajde, požuri samo. Patju, plače, plače. Vi ste inspektor. Oprostite, djeco, nismo se ni upoznali. Ja sam Dragan Lepetić, viši inspektor za narkotike. A mogli ste me ovih dana primijetiti u vašem školskom dvorištu. Ostatak moje ekipe mogli ste da upoznate. Gospodin Babić. Sjedaj dolje! Magro! I vama svima poznata gospođica... Vesna! Zdravo, drugari. Otko ti ovdje? Pa pratila sam tebe i Damira i odlučila da je najbolje da pozovem broj koji nam je policajac Babić napisao na tabli. Ne znam zašto si sam pokušavao da oslobodiš Nenada. Mogli ste obojica nastradati. Oni su prijetili da je Nenad gotov ako povedem nekoga. Ma ne bi mi njima ništa, ej! Tišina! Pa ćeš sudiji pričati! Dobro. A i onako nisam mogao u oči da ti pogledam. Jer sam ja kriv za sve što se desilo. Ti kriv! Pa dopustio sam Radinku da ti uzme člansku kartu u svojoj turbi. Na ti u stvari već znaš da je tako, pa si mi zvao i rekao... Ma ne, spomenuo sam ti člansku kartu jer su ova dvojica uporno pričali o njoj. Htio sam da dobijem na vremenu da neko sazna gdje sam zarobljen. I nisam ni slutio da će ti doći s novcem. Čuo me, devio, prevario nas. Joj, da se samo oslobodim, utuću te! Šta sam ti ja kriv? Čuda se ovo razjasni! Sjedi dolje, kuš! Dobro. Nisam htio da ovako ispadne. Nemojte se ljutiti. Ma ne, kako god da bilo, ti si na kraju ispao pravi junak. Prijatelju, ja mogu tebi samo da zahvalim. Kakva je ljutnja, pa ti pazi, si... Pazi, kakva dirljiva scena. Da vam nije palo na pamet. Pogledajte samo koliko djece ima ovdje. Mogao bi neko i da nastrada. Bacaj to vamo. Inspektore! Šta da radimo, inspektore? Bacajte to dole, idioti! I ako me pogodite, Rafal vam ne gine. To, Mrki, nek si došao! Sam Bog te poslao! A žesti kola, nismo te čuli. Ćuti, budalo! Pogledaj se! Kako ste samo dozvolili da vas tako srede? Debeli! Otključaj moje poslovne saradnike. Opet ćeš na robiju, Mrki. A to bi ti volio, a Lepetiću? Da me opet strpaš iza rešetaka. Sad je druga pjesma. Veliki, stavi im te lisice, obojci. Evo, Mrki, odmah. E tako. Sad uzmite njihove pištolje. Ajoj, sprave ljudi moji. Sviđa ti se pištolj, a? Ajoj. Evo, odlično. Imaš priliku i da ga isprobaš. Šta, misliš da... Da, da. Mislim da pucaš ovog krpelja koji me prati cijeli život. Pucaj i ulaziš u žešće poslove sa mnom. A joj, Mrki, mogu li se ja drugačije dokazati? Gdje ću živog stvora uvti? Pa šta bi ti pucao u mrtvog, a? Ajde ti, žvaljevi, da tebe vidim. Mrki, polako, sad tim oružim. Pa ima djece ovdje, opalić. Umukni, Lepetiću, ti si svoje odsvirao. Nisam toliki ološ da ubijam ljude. Na dječji oči, ako ćeš to činiti, ubij mene. I onako sam ja za sve kriv. O, pa to izdaje ortak. Odlično. Onda ćemo tebe prvog. Udri, veliki. Ubij izdajnika
ko pseto. Hvala, Mrki, sad si prevršio svaku mjeru. Oš Krcuna da ubije. Stvarno si prečerao. Pazi ti velikog što je strašan. Daj to vamo. A ja mislio sa vama da poslujem. Seljačine glupe. Niste u stanju ni običnog inspektora da koknete, a? Dobro. Sad ću vas odpremiti sve zajedno. Brki, šta će biti sa ovom djecom? Ne brini ti za njih. Imam kompanjera u Italiji, platit će dobro za sve troje. Nećeš se tek tako lako izvući, Mrki. Pomoli se Bogu, inspektore, upravo te njemu šalje. Putuj. E, svaka čast, Čiča. Kako je vrijeme došlo, moraš, ljude, čekićati kaj bukve. A ludara, Čiča, Risto. A joj, djede, opet jedeš. Gospodin inspektor, šta će biti sa nama? Nemoj nas u zatvor, gospodin inspektor, ako Boga znaš. A ne znam, šta vi, djeco, kažete? Pa ja bih pustio, jezda su bili dosadni, ali mi nisu tukli. Ne daj Bože, pa gdje bi to? Pa ono što su radili na kraju je znak da se mogu popraviti. Popraviti, nego šta? Pravi ljudi biti. Šta ti, Aleksa, misliš? Mislim da ih možemo pustiti. Ali pod jednim uslovom. Reci, dječak, šta god treba. Ma šta god treba? Pa naša škola ostaje bez igrališta ukoliko do ponedeljka ne skupimo još 10.000 maraka. Pa sam mislio da bi bilo korektno s vaše strane da nam kao nadoknadu za pretrpljeni strah kupite tu zemlju. Šta sa mojim param? Nema šansone. Ne dam. Ne daš? Ne dam. E, onda se spremite da ležite na robi. Inspektore. Kaži, Babiću. Ova bitanga gore u autu ima više droge. Nego ja brašno u kuće. Odlično, Babiću, odlično. Što više dokaza, više godina. Tako da, evo, budi se Mrcina. Da ja njega doznačim, jope. Ne treba, Čiča, doznačena je njemu doživotna robija. E, gdje smo nas trojica stali? Prvo, otmica. Drugo, trgovina narkoticima. Treće, ova automatska puška. Ona može da posluži kao dokaz za nelegalnu trgovinu oružjem. I pokušaj bespravne sječe šume. Eto i to. Ako vas posluži sreća, izvući ćete se sa 10 godina. Ajoj, rođeni, daj pare, ostaće ti opet preko 4.000, aj zaradit ćemo. Aj, uzmite. Joj, nije mi dobro. Znači, nećemo na robiju? Nećete. Neće djeca da vas tuže. Slobodni ste. E, ali ako vas još jednom uhvatim... Ništa, ništa, he, hvala gospodo, djeco, hvala, živi bili svi, rođo, ne boj se, zaradimo te pare. Ti zaradite, kako rođo. Nekim novim poslom, ha? Nemoj rođo. A kile ne! Stvarno nećemo ostati bez igrališta. Ne, i to sve zahvaljujući Aleks. Ej, samo da vidite kakvog je Danata. Biće fudbala do Milevoja, svakako. Damire! Izvoli, Radenko. Mislim da si uzeo nešto što nikako nisi smio uzeti. Nije on uzeo! Vidi, malca, a šta ti znaš o tome? Ja sam uzeo par iz starih vagona. Šta si uradio? Pokupio proklete pare koje svakako nisu tvoje! Pa ti si lud! Odraću te od batina ovde u čionici! Prijavit ću te, razredni! Samo izvoli, mada mislim da ti neće pomoći. Svi su videli šta se ovde dogodilo, ili tako? Razrednik će se baš obradovati kad sazna šta se dešavalo ovih dana. Pazi samo da te ne izbaci iz škole. Svi ćete mi platiti. Sonja, sredit ću ja ovo. Koji slabić. Muka me da te gledam. Aleksa, još uvijek misliš ono što si mi ranije rekao? Da si zaljubljen i... Mislim, samo to nema nikakve veze s tobom. Tu je neko kome sve zaista namijenio. Ooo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 
Znači, na ovo igralište odoše moje pare. Šta š, rođeni? Taka je sudbina. Ej, ali nemoj misliti da je Krcun sjedio skrštenih ruku. Našao sam nam pravi posao. Ej, pađe se, nemoj! Ma ne sikiraj se, rođeni. Posao je siguran da sigurniji ne može biti. Sve je sređeno i dogovoreno. Čovjek će nam dati kamion da prevozimo robu. Da nije Bosan? Ma nije. Prasad! Ma jok! Ale, ođe, odabri već jednu oču. Ali obećaj da se neš ljut, molim te. Što bi se ljutio ako je posao siguran? Posao je siguran da sigurniji ne može biti. Čovjek veli da kad je već nama povjerio taj posao, hoće da ga mi odradimo, mi i niko drugi. Koji, aj pričaj, koji? Jel se neš ljut 100%? 1000%, odapri već jedno, šta prevozimo, kakva je roba? Dinamit. Eksploziv za rudnik, rođeni. Dinamit. Da, rođeni, čovjek veli da je legalno, kaže da je za rudnik. Rođeni, pazi, plate sprave. Sve u redu dogovoreno. Rođeni, nešto nije u redu. Rođeni!